Dobar dan, dragi mi. Dobrodošli u moj novi video. Na drugom kanalu imat ćete priliku da vidite neke nove stvari što se tiču Brankovog mosta i dela ispod Brankovog mosta. Sa ove strane, znači, naravno idem od centra grada, prolazit ću radove da vidimo koji se trenutno odvijaju. Šta je s ovim semforom? Koliko traje ovo? Ovo nisam nikad vidio. Idemo preko bulevara Zorana Đinđića, naravno, i deo koji nam je vrlo, vrlo aktualno, naravno, deo Tošinog bunara i Zemunske ulice. Moramo da imamo tamo šta se odvija od radova, nezgodno je što je kiša, naravno, pa ne možemo snimiti sve što smo hteli da snimimo, zato se malo vozimo. Hvala vam puno svima, ostanite na isto mesto, idemo polako prema delu Novog Beograda i onda ćemo sve da snimimo, naravno, što je bitno. Kao što vidite, malo pre sam napomenuo na drugom kanalu, puna linija, dve pune linije, ali ovaj deo sada možete voziti kolima, prolaziti nesmetano, zašto nekada je mogao da je samo tu bus i tramvaj, međutim sada je pušteno i za lokalni saobraćaj, kao i deo ispod Brankovog mosta. Sprema se sve polako, naravno, za veliko uklanjanje Savskog mosta i onda će krenuti ozbiljniji radovi u ovom delu, što ćete naravno imati prilike da ispratite na kanalima koje vodim. Ovaj deo je odavno dobio novi šmek kada je bio završen deo fasada koje su trebali da budu nastavljene, međutim nisu. Na samom delu koji pripada Savskom trgu ništa nije dalje radilo od ovoga. Ovde je urađeno i dekorativno osvetljenje, ali, kažem, nije se mnogo odmaklo u posljednjih godinu, godinu i po dana. Hotel Bristol, jedan od svakako najstarijih hotela i najlepših u ovom delu, sad posle uređenja će biti prava lepotica. Kruna ovog dela. Ovde su nešto počeli da rade. Šta li rade, ne znam. Svetonikolajski park, duboke iskopine, ne znam šta se ovde radi, da li su već počeli radovi na Svetonikolajskom parku, nisam siguran. Sa leve strane, naravno, deo koji mora da se sruši, garaža privremena, montažna, deo na pravcu budućeg tunela. Trajao poprilično. Evo, vi sami vidite. Radovi su inače ovde predviđeni za jun mesec, i s jedne i sa druge strane, prvi pripremni i, naravno, ako niste čuli, rok je smanjen sa 5 na 2 do 3 godine. Verovatno imaju neke nove tehnologije rada. Kad izađete odavde i kad uđete u bulevar Zoran Đinđić, novo proširenje, tek onda vidite koliko je taj deo lepo odrađen. Ovo je stvarno dotrajao mnogo. Ovde imamo
Vladimira Popovića, 2x3 trake. I tu će biti novi kružni tok u budućnosti. I za nas. Idemo u najljepši bulevar ovog dela Novog Beograda, a mislim malo i šire, pogotovo sad kad je sređen, proširen. Sami vidite, ne moram mnogo da vam govorim koliko je lepše voziti se sada ovim delom. Nije se ništa izgubilo od parkinga. Super protočno. Ono na čemu će se raditi, naravno, to je usklađivanje semafora u nekom novom trenutku kada se završi kompletna ulica i morat će da iscrtaju ponovo ovaj srednji deo, pošto vidite da je loše obeleženo, stare trake su ostale i dosta ljudi brka pojmove gde treba da vozi. Idemo dalje. Ono što ste ranije vidjeli, to je da je sa beogradske arene skinuta oznaka i da je postavljena nova, naravno. Ulazimo polako u zonu novih radova. Evo vidite da je skoro do samo kraja došla priča sa posljednjim ivičnjaka. U prednjem delu je bilo nekog asfaltiranja, ne znam šta je završeno, sad ćemo proći da vidimo. Da, posljednji ivičnjaci kompletno dužinom. Znači sad ide sloj i dva asfalta i onda kompletno skidanje, verovatno posljednje novog. Evo vidimo dodato proširenje koje je odrađeno. Ovdje neće biti proširenja, ovaj deo je dodato proširen odavno, tako da nema potrebe. Nastav proširenja sledi u donjem delu. Idemo ovim delom pa ćemo na Milentija Popovića izaći prema Tošinom Bunar. Izvinjam se, ne Milentija Popović, nego Milutina Milankovića. Greška. Bilo je priče, razmišljalo se o tome da zbog velike gužve se uvedu parni neparni brojevi. Međutim, to nije urodilo plodom zato što veliki broj ima po 2-3 automobila. A i oni koji nemaju, vjerojatno bi kupili neki krš samo da mogu da se prevezu od tačke B, tako da je to generalno se odustalo od toj ideje. Pametnije naravno da se završi metro koji je preko potreban i mostovi koji su najpotrebniji, ja mislim, u ovom gradu. Ulazimo polako u zonu radova. Sada ćemo vidjeti šta je i dokle se stiglo sa radovima na dijelu Toša Bunara i Zemunske ulice. Ono što se odmah primećuje na početku, to je da je i sa leve i sa desne strane napravljen deo ivičnjaka novih podignutih. Na
na ovom delu nema radnika, jedan sloj asfalta kao i svuda, isključen semafor za brži protok saobraćaja, parking završen i ovo isključenje čeka isto na asfaltiranje kod pumpe. Na mestima gde mogu oni puste, bez semafora naravno, gde ne može kao što je ovde kod pumpe, jednostavno nemate mogućnost. Ovde isto ne vidim radove, nema ljudi s ove strane barem. Ovde su proširili, aha, uradili su i drugu stranu. I druga strana puta je urađena, asfaltirana. Sad se vidi, sad ćemo proći i sa druge strane, naravno, kolima. Da, vidite, kad se provezem autom da ima dovoljno. Ovde smo na kraju dobili 5 traka. 1, 2, 3, 4, 5, 2 trake za levo, 2 pravo i 1 za desno. Znači 5 traka u ovom delu, jako, jako lepo. Pitali se žute linije, žute linije su privremenog karaktera, naravno, to se skida i kad bude bilo kompletna završena ulica, onda će u roku od jednog dana okrečiti i biti sve belo. Evo nas i na drugoj strani. I sami vidite da može 3 trake. Može i 5. To baš nisam očekivao da vidim, ali eto. Sviđa mi se ovo. Sviđa mi se ovo. I navijam da kompletan Beograd, gde god može, bude ovako proširen. Radnici ovde završavaju ivičnike. I sad dolazimo do starog dela, vidite kako izgleda prelazak iz 3 u 2 trake, stvarno. Bez veze. Park je sa desne strane, bit će kompletno ukinut. Do završetka radova, naravno, i proširenja, to je ono što je ranije najavljeno. Parking kod restorana Bela Reka se trenutno radi, kao i proširenje kod pumpe. U ovom delu, sa ove strane, naravno, gde su radnici, je sada gužva, videli ste sa one strane druge, nema nikoga i odmah nema. Zamaranje u saobraću, ali tako mora. Iz 3 trake u 2 trake, iz 2 trake u 1 traku. Ali narednih 10 dana sve će ovo biti završeno. Barem u ovom delu i onda će biti drugačije, ali kažem, krajnji rok za završetak svih radova je tek sredina jula, koliko sam ja čuo, ali dobro, to je to. Šta je tu je, onda se kreće dalje na neke nove ulice, neka nova proširenja. Vidite kako su uradili ovde ljudi to. Uigrani tim, uigrane ekipe. Eto, dragi moji, vidjeli ste kako to izgleda, mi iz centra grada smo došli ovde, da vam prikažemo najnovije vesti. Hvala vam puno svima, hvala na praćenju kanala, hvala svima koji prate sve moje kanale koje vodim. Ostanite na istom mestu, zaprate, lajkujte i veliki pozdrav od mene iz Beograda. Prijatan dan i svako dobro vam želim.